Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha u trećem kolu Taljevog memorijala u Moskvi. Zabeležene su čak tri odlučne partije. Giri je belim figurama savladao Tomaševskog. Mamedjarov je uspeo da pobedi Gjelfanda, takođe belim figurama, a Nepomnjašči je pobedio Vladimira Kramnika. Mi ćemo upravo tu partiju i pogledati. U partijama između Aronijana i Svidlara kao Liča i Ananda viđeni su borbeni remi, ali u principu svako kolo, dakle, u kojem su zabeležene bar dve pobede, možemo reći da je bilo bar sa te tačke efikasnosti plodonosno, mada veoma često su mnogi remi, kao što često ističemo, i kvalitetniji nego partije koje se reše pobedom jednog igrača, ali je razlog tome gruba greška protivnika. Upravo ovakav uvod sam napravio zbog toga što je partija između Nepomnjaščeg i Kramnika veoma karakteristična i veoma iznenađujuća za mene. Pratim igre Vladimira Kramnika praktično od momenta kada je izbio na svetsku šahovsku scenu. Sa velikim zadovoljstvom sam posmatrao njegova učešća i na super turnirima u Beogradu, kada je učestvovao 93., 95. i 97. godine. Već sada videlo da je to izuzetan igrač i da je njegovo poimanje i shvatanje šaha nadilazi praktično apsolutno svu konkurenciju, ali način na koji se protiv njega u ovoj partiji borio Nepomnjašči je fascinantan. On je prebacio, da kažemo, igru na teren Kramnika i upravo ga na tom terenu savladao. Dakle, iz jedne pozicije koja je izgledala veoma, veoma komotna za crnog. Pogledajmo šta se dogodilo. Nepomnjašči je otvorio partiju potezom C4. Sledili su potezi E6, skakač C3, C5, dakle, simetrična varijanta engleskog otvaranja. Posle poteza skakač F3, skakač F6, imamo G3 i na ovom mestu praktično dva moguća poteza za crnog. Prvi potez je potez D5, koji je dosta obavezujući, jer u velikom broju linija crni je praktično prinuđen da igra sa izolovanim pešakom. Naprimer, u slučaju poteza D5, naravno, C pešak u svakom slučaju uzima na D5 i sada kako god uzme, crni bit će u problemu. Ukoliko bi uzeo pešakom, posle poteza D4 dolazi do razmene ova dva pešaka i crni u svakom slučaju ostaje sa izolovanim D pešakom, a u slučaju uzimanja skakače igra je nešto drugačija, ali opet beli postiže značajnu prednost, pre svega što brže rokira, udara na centar pešakom i opet dolazi do veoma jasnog zaključka da će skakači biti veoma neosigurni u centru, a da je belopoljni lovac belog puno jači od crnog lovca koji je još uvijek na polju C8. Stoga se Kramnik ne odlučuje za potez D5, odigrao B6, što jeste mirni rešenje, i pokušava da fijanketira istovremeno sa belim i da ne zaostane nikako u razvoj. Potez D7, D5 može da sačeka. To se upravo dogodilo. Beli je rokirao, lovac E7 i crni je takođe spreman da rokira. Ovde moguće bilo odigrati, naravno, odmah tope 1 sa E2, E4, što je jedan koncept, jedan pristup, gde bi onda sa pešacima na C4 i E4 u toj takozvanoj Marocijevoj strukturi imao veoma jasan pritisak na tačkom D5 beli, ali se s drugačiji koncept opredelio Nepomnjašči. D4 odmah, C pešak je uzeo na D4, kraljica je uzela na D4, i na ovom mestu donekle čudna odluka Kramnika, ali pre svega čudna s tačke gledišta redosleda poteza, jer on obično vodi izuzetno puno računa o tim sitnim razlikama. Da li prvo rokirati ili prvo povući D6? Naravno, problem je u tome što je pešak na polju D6 neophodan, nužan, a s druge strane bit će večito slab i izložen napadu belih figura. U svakom slučaju, Kramnik se odlučio najpre za rokadu i posle poteza top sa F na D1, usledilo je D6 i vidimo da je već pritisak na D6 pešaka impozantan. Lovac G5 i na ovom mestu opet dilema. Idealno bi bilo u nekom, da kažem, savršenom svetu povući potez skakač sa B na D7 i postići na ovaj način učvršćenje F6 skakača i biti spreman da se uzme skakač,
ali to uleće u drugi problem zbog toga što je onda izuzetno nesnosno skakač B5 i onda je praktično potpuno nemoguće braniti više D6 pešaka jer i kraljica više ovog pešaka ne štiti zbog položaja skakača na polju D7. Stoga, dakle, skakač C6 je praktično iznuđeno, ali će u nastavku, dakle, u slučaju ovog uzimanja, crni biti prinuđen da uzme nazad lovce. Kraljica F4, dakle, sve su figure praktično belog usmerena D6 pešaka i nema kvalitetan način da ovog pešaka brani. Kraljica B8 je ono zašto se opredelio Kramnik, on je veoma pragmatičan igrač i ne libi se nikada povuče ovakve na prvi pogled rogobatne poteze, jer praktično on stopira koordinaciju svojih topova, zadugo će biti pasivan, ali ovo je potez koji rešava problem. Nepomnjašče uzima na F6, što je svakako ispravna odluka, iako daje lovca, ali skakač je bio izuzetno značajan na ovoj tački. Naravno, sada je pešak ugrožen, pada, zbog toga što je lovac napustio njegovu odbranu i beli osvojio pešak. On neće, da kažemo, slepo držati materijal do kraja, već je u odgovarajućem trenutku, kada mu bude bilo bitno da formira prolaznog, jakog prolaznog pešaka, vratiti materijal, ali u ovom trenutku ovaj pešak je izuzetno značajan jer je pao. S druge strane, beli suvereno vlada otvorenom D linijom i ima niz, dakle, premijuceva. Sada je teško predložiti plan igre za crnog. U partiji se Kramnik opredelio za potez skakač A5, što je jasno, dakle, pritisak na C4 pešaka, koji je praktično jedina primetna slabost u beloj poziciji. Top sa A na D1, dakle, sada su i topovi udvojeni, veoma mirno igra Nepomnjašče i sada je pitanje kako odgovoriti. Naravno, crni mora koncentrisati snage i uzeti nekako ovog pešaka, postići i pešačku ravnotežu na daminom krilu. Top C8 se čini da je racionalno, ali nema dobrog odgovora na C5. Ukoliko bi top uzeo na C5, skakač E4 je izuzetno jak potez i zaista problemi koji se sada javljaju po ovoj dijagonali su izuzetno veliki za crnog. Dakle, praktično je nemoguće razmrsiti u ovom scenariju crne figure. Praktično je lovac C7 izuzeto. U ovakvom razrešenju, naravno, čak i ukoliko dođe do razmene kraljica, pa i padne skakač na polju C5, beli stoji puno jače posle sasvim prirodnog, recimo, poteza skakač E5 i vidi se i ugroženost lovca, skakač je vezan za odbranu tog lovca i to je veoma, veoma teško, praktično sve crne figure vise o koncu. Kramnik se nije opredelio za toga za potez top C8, već racionalno rješenje kraljica C7, uz ideju da se koordinišu i topovi. I sada sledi veoma interesantna odluka Nepomnjašček, top D7, dakle on dopušta razmenu kraljica, a poznato je da Kramniku prijaju pozicije bez kraljica, slično Carlsenu, i da kažemo prosto Carlsenu slično Kramniku, jer su praktično, je, možemo reći, dosta toga iz igre Vladimira Kramnika Carlsen usvojio. I ova odluka se može činiti čudnom. Očigledno je mlađi ruski igrač u ovom duelu procenio da ima dovoljno veliku prednost u ovoj poziciji od pešaka i veće aktivnosti i da je crna kraljica dosta važna u odbrani i da eliminacija kraljica njemu ide u prilog. Problem je u tome što on praktično i da nije imao nekih puno boljih alternativa. Čini se, recimo, da bi na primer potez skakač D5 bio interesantan, ali mislim, jasna je ideja da je ovo uzimanje problematično zbog toga što top uzima na F6 i onda praktično je mat neizbežan, ali pitanje šta bi se recimo dogodilo u slučaju da lovac uzme na D5 i onda u slučaju CD5 crni ima jak među potez E5 i posle recimo kraljica B4, lovac E7, opet neprijatno i crni stoji u najmanju ruku ravnopravno. Stoga, dakle, nećemo previše rizikovati ovu odluku Nepomnjašče, koja je u svakom slučaju racionalna, ali recimo da je ovo, da ovako u ovoj obrnutim, da kažemo obrnutom slučaju, da je Kramnik vodio bele figure, odlučio svoje potrebe, bilo bi sasvim logično. Ali, s obzirom na temperament i stil igre, ovo je bila donekle iznenađuća odluka. Naravno,
Crni nema izbora, dolazi do razmjene kraljice na polju f4, lovac c6, napad na topa i veoma fini potez, dakle skakač g5. Dakle, to je jedan od onih poteza na koje stalno pokušavamo da ukažemo pažnju. Dakle, napadnuta je figura, veće snage, ali pre nego što se odlučimo da ovu figuru pomerimo, moramo najpre da vidimo da li imamo neke alternative na raspolaganju, odnosno da li imamo određenu jaču pretnju. Ovo je tipičan takav moment, naravno zapažamo da je geometrija u ovom trenutku veoma, veoma jaka i zbog toga je ovaj odskok skakača značajan. Skakač je mogao eventualno doći na polje e5, a ne na g5, i praktično bi došlo do sličnih konsekvenci. Sada će partija, upravo zbog ove isprepletanosti figura, zbog činjenice da se figure međusobno tuku, ući u jednu fazu razrešenja, doći će do likvidacije velikog broja figura sa table. Čini se da je pozicija koja će pred nama nastati jeste nešto što je pozicija iz snova za Kramnika. Vidjet ćemo sada šta se dogodilo. Dakle, lovac je uzeo topa na d7, lovac je uzeo topa na a8, lovac uzima skakača na polju c3, top uzima lovca na d7, lovac uzima pešaka na b2, lovac c4, povlači se lovac kako bi bio zaštićen na polju e4, h6, skakač f3, znači prilično forsirana sekvenca, crni osvaja pešaka na polju c4, dok bijeli osvaja pešaka na polju a7. Dakle, pred nama je bila praktično serija forsiranih poteza, osvanula je završnica kojoj je praktično anulirana i pešačka prednost belog i postavlja se pitanje zašto beli uopšte ovde ima prednost. Njegovi pešaci čak stoje nešto ružnije na oko, ali problem u tome što pešak na polju f4 jako je udvojen i izuzetno jak, zbog toga što potencijalno kretanje prema f5 bi potenciralo slabost f7 pešaka, uz to kontrola koju ima beli top po 7. redu je izuzetno važan faktor u ovoj partiji. Uz to, ovde su veoma, da kažem, mora se imati u vidu neke dugoročne prednosti, odnosno nedostaci. Čak se ide toliko daleko da imamo pred sobom važno zapažanje da su na tabli raznobojni lovci, da je recimo izlazno polje a pešaka bele boje, a da beli upravo ima belopoljnog lovca. Dakle, to su sve neke premise koje igrači imaju uvek u vidu kada se odlučuju da li da razmene veliki broj figura i uđu u neku od ovakvih završnica. Upravo je zbog toga ova partija veoma interesantna, jer ovo je jedna od onih partija, odnosno pozicija koje bi pod pretpostavkom da kada je sve normalno se odvija, Kramnik trebalo praktično rutinski da remizira ili čak da postigne nešto bolju poziciju. Upravo na ovom terenu je Nepomnjašči uspeo da savlada velikog protivnika. Top C8, kralj G2, lovac F6, lovac D3 i sada jedna interesantna odluka G5. Dakle, Kramnik se, da kažemo, osilio i ceni da može preuzeti inicijativu, ali problem je ovog poteza je što je praktično izazvao potez F5, F4, F5, koji u svakom slučaju jeste nešto što je bi beli i želeo da u dogledno vreme povuče, a ovaj mu je samo praktično olakšao posao. Verovatno je G6 bilo bolje, sigurnije i onda bi igra poprimila drugačiji karakter, recimo top B7, top C5, čini se da igra potpuno ravnopravna, beli čak i ne može uzeti pešaka na polju B6, a da sam ne izgubi pešaka, recimo lovac ukoliko uzme skakača kako bi, dakle, uklonio figuru koja štiti pešaka na polju B6, naravno dolazi do ovakve razmene i sada beli ne može zadržati pešaka više, crni ili može ili odmah uzeti pešaka na polje F4 ili što je možda još mudrije doći na polje A4 i eliminisati A pešaka koji je u suštini mnogo problematični potencijalno od belog F pešaka. Dakle, potez G6 čini se da je bilo racionalno rešenje, ali Kramnik je očigledno precenio svoje mogućnosti u ovoj poziciji. Naravno, sada sledi F5, G4, skakač E1, delo je da crni preuzima inicijativu, naročito posle poteza E5, ali problem je u tome što su sva ova pešačka nadiranja, da kako kažemo pomeranja pešaka crnog, u suštini samo oslabila njegovu poziciju, izložila kralja i F7 pešaka napadu, a beli će veoma lako, vidjet ćemo u nastavku, doći do veoma snažnog prolaznog pešaka. Dakle,
Ovo je pozicija koja veoma može da zavara na oko ovako, da izgleda da je crni čak i ravnopravan, da skakač deluje slabo na polju E1, ali on će, vidjet ćemo, veoma brzo preko polja C2, B4 doći do sjajnog polja D5, odatle će zapretiti već i crnom kralju i ovo su veoma elastične pozicije figura i pozicija se veoma brzo transformiš. Upravo odmah usledilo skakač C2, H5, skakač B4, kralj G7, skakač D5, vidimo u tri koraka kako je skakač došao do sjajnog polja. Sada su pretnje izuzetno jake, koncentracija napada će biti naravno na F7 pešaka jer se eliminacijom tog pešaka u stvari izuzetno onda dobija na prolaznosti, odnosno na snazi tada prolaznog sopstvenog F pešaka. Lovac H4, napadnuti mora se pomeriti i sada briljantan potez, dakle H3, potez koji provocira crnoga da se odluči za teške odluke. U partiji se Kramnik odlučio za potez C5, napad na skakača i provokacija da kažemo dalje redukcija materijala i prevođenje partija eventualno u topovsku završnicu koja je bila lakše za odbraniti. Ali je ovo provokacija sa H2, H3 u stvari bila verovatno poslednja situacija u kojoj je crni mogao da zaigra nešto odlučnije i da postigne sam jak napad. Bilo je nužno uzeti na H3, kralj uzima na H3 i uzima crni pešaka na polje F2. Naravno sledi važan šah, F6, kralj F8 i skakač E7. Dakle, ovo je pozicija koja je veoma neprijatna za crnog, ali on je osvojio pešaka i mogao bi da ga vrati u povoljnom trenutku. Eventualno da brani top D8 i u slučaju recimo uzimanja skakača na polju C4, lep među potez B6, B5, naravno beli ima i svoje trikove na raspolaganju, jedan neugodan šah, ali ovo je dakle pozicija koja je negde na rubu noža, ali bi uz davanje kvaliteta mogao eventualno da pokuša da se brani. Crni stišću mora da pazi recimo na ovakvu jednu situaciju, ono ću pokazati zato što je veoma instruktivno. Dakle, posle ove serije šahova, ovo je dakle veoma ozbiljna pretnja, dakle zbog taktičke ugroženosti topa. Ali ovo je dakle bila ponajbolja šansa da se zaigra na izjednačenje, dakle uzimanje pešaka na polju H3. Kramnik se odlučio za top C5, H pešak je uzeo na G4 i sada još jedan moment koji je od velike važnosti. U partiji je Kramnik uzeo nazad na G4, dok je skakač D6 čini se bilo izuzetno važno, izuzetno jako. Na ovaj način se podupire, da kažemo, osnažuje mogućnost napredovanja crnog pešaka na polje E4, napad na lovca, a isto tako ugrožen i skakač. Dakle, skakač D6 bi bio izuzetno jak potez u ovom trenutku. Ukoliko bi se beli sam odlučio na E2, E4 kako bi sprečio E4 crnog, onda bi uzimanje na G4 bilo izuzetno jako, recimo top D7, skakač E8, i ukoliko i padne crni pešak na polju B6, skakač F6 je opet izuzetno jako i čini se da u ovoj situaciji crni ima izuzetno dobre kontra šanse. Prosto je anulirao aktivnost belih figura i sam postigao veliku aktivnost. Ali ovo su zaista komplikovane pozicije, pogotovo u vremenskom tesnacu. Dakle, skakač D6 je bilo dobro rešenje. Ali Kramnik je uzeo nazad na G4, skakač C7, sad naravno preti potez skakač E8, iz toga se sklanja kralj od tog šaha, skakač je u svakom slučaju došao na polje E8, i sada su pretnje izuzetno velike. Napadnut je pešak, a pretnja je izuzetno jaka i skakač D6. Tako da, a isto tako da kažemo sprečava i skakač, potez skakač D6 crno. Tako da možemo reći da je celokupna crna pozicija sad u velikoj paralizi. Skakač B2, jer je polje D6, dakle, oduzeto crnom skakaču, sad pokušao na drugi način da dođe do kontrašansi Kramnik. Lovac E4, skakač D1, dakle, pokušava da napipa svaku moguću slabost i skakač D6. Sada je praktično F7 pešak izgubljen, on ne može biti odbranjen. Crni može osvojiti F2 pešaka, ali već naravno zapažamo da je vrednost ova dva pešaka potpuno neuporediva. Kada padne crni F7 pešak, on je
pešak koji sada nalazi na polju F5 praktično ne zaustavlja. Kralj G5, top uzima pešaka na F7 i Kramnik se odlučuje da uzme lovce na F2. Uzimanje skakačem je bilo, pokazat će se, bolje rešenje, ali nije zapazio ili nije se odlučio za ovakav korak, da bolje tako kažemo, Kramnik. Vjerojatno se plašeći poteza top H7 koji se čini jakim. Naravno, bilo bi neophodno pronaći i ovakav potez kralj F4. Ovo su veoma kontraintuitivna rešenja gde se s kraljem praktično zalazi duboko u teritoriju protivnika i čini se da svaki potez eventualno negde može da bude mat. Dakle, veoma je teško to sve računati. Pao bi lovac na polju H4 i došlo bi do ovakve razmene figura i prelaska u topovsku završnicu koju bi crni verovatno uspeo da odbrani. Čak i F6 bi eventualno mogo da se stopira posle top C8, recimo top uzima na G4 u šah, ali kralj sustiže i teško je braniti pešaka, teško je braniti i zadržati pešaka i vratno bi bio remi. Ali to je sve, da kažemo, veoma, veoma bilo komplikovano u uslovima cajtnota pronaći. Kramnik je uzeo lovce i sada sledi šah, top G7. Kralj F4 i sada poenta čitave priče, E3. Dakle, izuzetno lep potez, dakle ovo je izuzetno važan potez zbog toga što sada podlje E3 oduzeto skakaču, koje bi bilo idealno za skakača kako bi im ovaj skakač što pre dopreo do suštinski važnog belog pešaka. Dakle, ovo je izuzetno lepo rešenje i prosto sada će pešak biti nezaustavljiv. Kralj je prinuđen da uzme na E3. Važno je zapaziti u ovom trenutku da praktično može uzeti i lovcem i kraljem. Uzimanje skakačem ne dolazi u obzir zbog toga što je pao lovac, ali uzimanje lovcem je manje dobro zbog toga što planira da lovce verovatno izvuče preko ove dijagonale i da prosto na taj način kontroliše polje F6. Tako da od, da kažemo, tri zla izabrao je naravno najmanje, ali pada pešak na polju G4, kralj D2, lovac F3 i sada veoma interesantno razrešenje u kojem će nepomnjašči dati svog topa za dve lake figure crnog i sa preostalim lakim figurama protiv crnog topa dobit će lagano, da kažemo, duel upravo zbog snage svog prolaznog F pešaka. Skakač E3 šah, kralj uzima lovca na F2, skakač uzima na G4 i lovac uzima na G4. To je upravo ta pozicija. Dakle, najčešće su ovakve pozicije negde remi, da su, da kažemo, pešaci ravnopravni, ali prosto ovaj pešak je jednako vredan kao preostala dva crna pešaka zajedno. Dakle, belom i uopšte ne treba A pešak, ova pozicija je lako dobijena. Top D5, skakač E4 šah, kralj D3 i F6. Dakle, ima jasnu aduta i sve karte naravno baca upravo na ovog jakog pešaka. Sad je problem u tome što beli ne može uzeti, naravno kao što vidimo, skakača na polju E4 zbog ovakvog skjuera i pao bi top. A s druge strane i rešenje za koje se opredelio Kramnik, topa 5, dakle sa idejom da se na ovaj način zaustavi pešak, ući će u druge probleme, opet vezane za veoma lepu geometriju. Sjajan potez sledi, lovac E2 šah, dakle veoma lep potez koji opet onemogućava uzimanje na E4 jer bi usledilo F7 i onda je, dakle, veoma važno zapaziti, dakle, sjajan potez F7 i onda je opet nužno topa 8 i opet sledi skjuer i pada top. Što znači da u ovom trenutku u suštini je na posredan način ovaj skakač branjen, kralj nije mogao uzeti, došao na polja D4 i usledio potez F7. Naravno, topa 8 je iznuđeno i skakač G5, poslednji potez u partiji. U ovom trenutku Vladimir Kramnik je predao partiju jer ne može nikako sprečiti potez skakač E6 koji praktično ovaj skakač kontroliše izlazno polje pešaka i daje šah crnom kralju. Veoma, veoma lepa pobeda Jana Nepomnjaščeg. Posebno ističem ovo zbog toga što je izvojao pobedu na terenu Vladimira Kramnika. Dakle, pokušaju sada da tačno pronađem poziciju koja je presudna. Dakle, to je negde ova pozicija.
kada se činilo da je došlo do razrešenja, da je materijal ravnopravan, da beli možda ima nešto veću aktivnost, ali crni ima zdrave pešake i upravo iz ove pozicije do kraja sledećih 30 poteza ne pognašči i uspeo da ostvari pobedu. Nadam se da vam se partija dopala, a uskoro se vidimo i sa novim analizama.